Ćao, ćao, zdravo, zdravo, sam ovaj Nado Danović i danas ćemo da napravimo ovaj tutorial, to jest ovu devojku. Može bilo za poster, za pozadinu, ne znam ni sam kako ću nazvati ovaj tutorial, ali ajde da počnemo. U suštini potrebni fajlovi su nam ove tri pozadine, to jest, kako nazvamo, ove tri pozadine je u suštini ova devojka. Ajde sad to lepo, ovo sve sadrži ovoliko lejera. Dakle, jedno 10-ak lejera minimum imamo. Tako da možda deluje teško, ali u suštini nije. Dakle, obrisat ćemo sve osim devojke, pošto nemam nameru da je ponovo sečem. Dakle, sve. Dakle, to sve brišemo i ove efekte. Dobro, ovako će mi biti lakše kad budem pokazio pozadinu i dobro, ovo je opet devojka. U suštini, ovako. Devojku ćemo da stavimo iznad grupe i cijelu grupu možemo da obrišemo. Ajde počnemo. Ovako. Kad uzmete ovu sliku devojke, ona je u jako velikoj rezoluciji, barem meni za snimanje, tako da sam smanjio. Cijela slika je 1094x1641 i rezolucija je 100. Veličina originalne slike ove devojke je mnogo veća. Stvarno kvalitet je idealan, kogod da je slikao, stvarno je odradio svoj posao. Dakle, vidite 3200 sa 4900 na 300 dpi, stvarno prečista slika. Nego da se vratimo ovdje. Isekli smo devojku i sljedeća stvar što ćemo jeste napravimo pozadinu, kao što je bila. Dakle, ovako. Prvo ćemo ovu pozadinu staviti. Ovako ćemo desni klik, Convert to Smart Object, Ctrl+T i 90. Povući ćemo gore i raširiti preko cijele slike. Mogli bismo još. Evo ovako nešto, kako da prilike. Hladno još malo gore. Evo ovako. Sad, to smo rekli, layer taj ide ispod devojke. I sad sljedeće ćemo malo da zamutimo tu pozadinu. Čekaj, malo da većemo sliku. Ovako, filter, blur, Gaussian blur. To ćemo da stavimo na 3 piksela. Sad to zavisi od veličine. Ukoliko ostavljate onu veličinu, to će biti oko 10 piksela. Samo gledajte da ne ostane onaj potpuno ravan krug, nego je ovako malo. Čisto da bi se više istakla devojka od same pozadine. Dakle, na 3 piksela. Možemo da sklonimo. Dakle, ovaj layer ćemo da stavimo na soft light. Dakle, samo da vidimo. Ne. Vratit ćemo na normal. I sada ovako. Ovu drugu pozadinu, znači, ovo nam više nije potrebno. Pozadina 2, to je ovaj naranđasta, će da ide preko devojke. Dakle, iznad layera devojke. I nju ćemo isto da konvertujemo u Smart Object i izokrenemo. Malo povećamo. I tako. Sad ovako, ona ide na soft light. I ona ide ispod devojke.
pardon, ispod devojke na soft light. Sad vidimo samo, možda možemo malo da izrotiramo, da vidimo kada je, to, horizontal, a ovako mi lakše. Dakle, stavili smo soft light i opacity nam je 100. Evo ovako. Napravit ćemo novi layer. To se neće ovako, ostavit ćemo ovako, pošto smo očistili okolo ove devojke, bila je pozadina, to mrzilo me da snimam. Stavit ćemo ovako one efekte. Pošto samo ću ih aktivirati pa ću vam pokazati šta je menja. Evo ovako, stavili smo inner glow na 30% i na screen. Ovdje boja, odaberite neku boju ove pozadine. Ja sam odabrao BBB1B2. Dakle, BBB1B2. I ovako, veličinu ćete staviti na 24 i opacity vam je 30, to mi je najvažnije. Onda, outer glow ide na screen na 75%, noise 0. Ja mislim da je ista boja ovdje pardon. Dakle, boja je 74040A. I ide na screen 75%, veličina 60 i range 50. Ok. Ovako, sljedeća stvar što ćemo raditi, dodat ćemo levels na devojku. Možete CTRL direktno ili ovako kao što sam ja sad malo prvo radio i napraviti kao clipping mask, pritisnite Alt i kliknite miše. E sad ovako, vrijednosti će biti sljedeće 2, da smanjimo na 0,98 i 255%. Sljedeće što ćemo unijeti je curves, dakle da dole kliknete idete curves, isto kao clipping mask, znači kliknemo Alt i između ova dva curves i pardon, na ono miš zeza. Evo ovako. E sada, ovdje ćemo malo da potamnimo sliku, dakle, recimo ovako i možda, tako nešto sad vidimo. Meni to izgleda ok. E sad ovako ćemo vidimo, ovo curves bi mogli možda malo da smanjimo, ali, na primjer ovako je na 50% stavimo. Dobro. E sad ovako, napravimo novi layer, CTRL Shift N, ok, ili možete ovdje dole kliknete. E sad ovako, uzimamo beli brush, ovako malo veća ćemo ovo kod glave, i na ovaj, kako to da nazove, nije nakit, ne znam kako se ovo zove u suštini, belom bojom veličine braša, neka bude ovako i možemo 2 puta da kliknemo. E sad ovako, stavljamo layer na soft light i pravimo novi layer, CTRL Shift N, ok, sad idemo u crvenu boju, znači ovo skroz gore to je FF0000. I njega jednom kliknemo, njega stavljamo na color. Je tako? Na color, dobro. Sad ovako, CTRL Alt Shift E, sve kao jedan. CTRL Alt Shift E. Zašto mi sve sklapa? CTRL Alt Shift E, sve kao jedan layer, da vratimo veličinu. I ovo za sada što smo stigli. E sad ovako ćemo. Sljedeća stvar
što ćemo uraditi jeste možda malo da izmenimo ovu boju ovdje. Tako da idemo na Image, Adjustments, Variations. Možda malo da stavimo plave. Vidimo kako će to izgledati. Nećemo to diramo. U suštini ovako meni deluje sasvim ok. Da vidimo šta bismo još mogli ovdje da uradimo. Ovako. Ajde da vidimo ovaj pozor. Samo nju kad bi stavili na koridor. Ne bi izgledalo dobro. Mada ukoliko je ukoliko bismo stavili ovaj iznad. Nećemo to vidjeti. Dakle, vraćamo sve što je bilo. I sada da vidimo ovako. Dakle, ovo su nam u suštini svi layeri koje smo iskoristili. Možemo malo dodge and burn da odradimo, čisto da istaknemo te detalje, ali ovo je, da kažemo, suština. Flare smo iskoristili. Flare? To smo znači zaboravili. Dakle, flare. Da se nije nešto fali. Dakle, okrenemo ga recimo ovako. Raširimo preko cijelog. Idemo horizontal. To i stavljamo na soft light. Ali ovo mi sad deluje jako tamno. Još pogotovo što nije ravno. Dakle, ovo. Ctrl T, flip horizontal. I opacity ćemo da stavimo na 26. Vidimo šta smo ovdje dobili. Dakle, ovo. Evo, to je ta promjena, dobije se ovaj tu malo mehurečka. Dakle, to je u suštini to logo. Alt Shift T, sve kao jedan layer. I evo u suštini šta tu imamo, možemo ovo sve zajedno da grupišemo. Malo mi miš zezam malo više, ali dobro, evo ćemo sve da grupišemo. I na kraju dobijamo ovu simpatičnu, lepu devojku sa pozadinom, više isticanje tih boja, kako da kažemo. Pozadine, kontrasta, ne znam kako bi ovaj tutorial stao, ne znam kako će ga ni nazvati. Ali evo, ovdje imamo koliko, ali miš zezam. Dakle, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pa imamo oko 10 layera. U suštini isto toliko layeri koliko su ove efekti, ove curves i levels, tako da evo to je neki, da kažem, način za korišćenje layera na razne načine, ne znam kako ću nazvati ovo. To je to, pozdrav!